Poštovni gledoci, posle putovanja od 4,5 sata zbog gospodina Ljaksea, koji je na svakoj pumpi stao da se isprazni, mi smo tek stigli, to je, mi smo stigli na kraj. Na kraj. Festivala Mlade rakije. Ljutovo. U Ljutovu. Jeste, su ovde, vrate, svi ljudi veseli ovako, zato što je Ljutovo, pa kontra, vrate, zbog rakije. Pa to ne znamo, to ćemo da saznam uskoro, samo da nađemo organizatore ovoga skupa. I ovoga jeftina. Da, i da pitamo šta, kako, mislim, zbog čega su... Ljutovo, bre, Mlada rakije. Da li Mladu rakiju samo smiju da piju mladi ili samo stariji? Ili su svi mladi koji piju rakiju? Da. Da. Ili su stari, pa kad se napiju su mladi? Da, pričamo, brate, nema. U svakom slučaju, na ulazu dobijete ovu čašicu, ako niste znali, i s ovom čašicom idete svuda, sipate kako hoćete, konzumacija. Besplatna konzumacija. Konzumiranje je apsolutno koliko ćemo. Tako da ova reportaža... Posle pola sata da liči na nešto drugo. Ne znam na šta će ličiti, ali bitno je da smo mi došli. Tako je, da obeležimo veliki događaj. I da smo se potrudili, da. Dakle, Ljutovo, 2021. godina, festival Mlade rakije. Mlade rakije. Uživajte. Ajde. Nek nam je Bogu pomoći. Ajde. Koji ste vi, bre? Kako se zovete? Mi smo došli iz Svinjskog Srema da reprezentujemo jedno geografsko podnevlje, pojam. I evo, ja sam došao ovako u čizmama da reprezentujem to. Šta pijete? Ti piješ pivo? Nešto, pijemo tu. Ja sam morao malo da usporim, zato što smo se ja i moj zemljak juče malo prebacili. Nadojili smo se. I onda smo popili dva rupuruta, ali ne ide rakija, teško ide. Tako da, iako je festival rakije, jebi ga, malo smo morali da spustimo strasti. A dobro, evo, njemu čak i ide, tako da nema problema. Oni gospodine gasi sa pivom, bre, tako se to radi. Mislim da mi nismo najkompetentniji ovde za ovaj intervju, zato što mi u suštini ne pijemo rakiju, jer evo... Pa kako ste došli na festival Mlade rakije, pijete pivo? Ja mislim autobusom, recimo. Evo, da, valjda, evo, smo autom, kako smo pijeti u materiju? Ne znam, valjda je... Valjda je majstor! To je materiju! Jel ima neko da su ga izneli, da se toliko napio da ima... Nema, ali... Morate da odete u kafanu Balkan, pod broj 1. Tek onda možete da intervjuišete. A gde je to? Kod Mlečne pijace, najveće pijace u Srbiji. Je li isto ovde u Ljutovu? Ne, Subotica. Ne sami intelektualci, veruj mi. Intelektualci. Veruj mi. Dodi bre. Dajde bre, malo jebote. Tako je. Vidi, nikog nisu izneli. Nikog nisu izneli do sad, ali ako ovi kog budu iznosili, mislim da smo moj zemljak i ja prvi potencijalni iznositelji. Vi, a? A, verovatno. Uj, evo. Šta piješ to? Biljamovku. Koga? Biljamovku. Živko. Staj, ovde, ovo je kao na utakmici. Ovde je kao na utakmici. Dođi, imam jednu ženu za tebe. Dođi. Ima ženu za mene. Piješ rakiju ili pivo? Raki. A šta misliš ovima koji dođu na rakijadu i piju pivo? Pa i to je okej, neka ljudi piju šta hoće. Šta hoće, a? Pa da. Ste vi stručnjak, pošto ja sam laik za rakiju. Mjesto je moj, a... Ja sam jako laik za rakiju. I ti, a? Da. Pošto mi iz Beograda, mi ne pijemo kvalitetnu rakiju, jer, znaš, ima mnogo ljudi, ovo potražnja je velika, i onda nema kvalitetne rakije. Ima, mi pijemo vino! Pa šta je ovo vino, vino? Pa jebi ga! Pa kako vino na rakijadicama? Pa zajeb! Zajeb! Jel ima ovde neko da pije rakiju na festivalu Mlade rakije? Ima pijandure. E, ovo je rakija Biblija. Živko Biblija. Živko Biblija. Jesi probao Živka Bibliju? Ali bre... To ljubiva, to je Stepaj. E, da bi... Hoćemo i sa pivom da nazdravimo, može. Živko Biblija. A ne možeš da popiješ ako nisi pročitao Bibliju. A ono što je Bilbija? Kako Bilbija? Biblija je debil. Živko Biblija. Molim te, a gde je Živko? Hej, do Živka ne možemo da dođemo i zato idemo dalje na sledeći šand. A ovo, brate, je bilo. Unakazit ćemo se. Zašto bi ljudi trebali da dođu ovde na festivalu Mlade rakije u Ljutovu? Da bi došli. Došao sam! Šarajte vi ovde! Pio na festivalu rakije, svi! Zašto ljudi treba da posete ovaj festival? Uzdravlje! Nisam vodu ponubio. Čekaj da pomeni moja žena kako da reći.
To je to, hvala. Hvala te, hvala na odgovoru. Hvala. Kako pivo na rakijadi? Kraft pivo. A? Kraft pivo. A što pivo piješ na rakijadi? Zato što volim. Zato što je došao. A šta piješ na beer festu? Pa došao sam. Rakiju. Rakiju? Da. Hvala. Evo, prijatni momci, još prijatni odgovor. Idemo dalje. Ne, i treba tako. Ne, i treba tako. Pa nije to slanina majmune, bre. Bršuta. Čekaj, ne, samo... Evo, lik, šta radi, bre. Ej, čekaj, ne. To je paški sir sa cimetom. Čekaj, asocira me čovek na... na ovog iz Reala što je prešao u Paris Saint-Germain. Jabi Alonso. Ne, bre. Sergio Ramos, a? Pa to je to, jes. Jes, Sergio, za siromašne. A? Dobro, šta? Postali smo futboleri na rakijadi, ajmo dalje. Ajmo. Ajmo. Bravo, Borisa. A, jesi iz Bosne, odakle? Jesam. E ti pomaže rakija protezu da očistiš? Dobar, dezinfikujem sve. Jeli? A? Ima tvar jednu aftu, dobro mi došlo. Ko rakiju najviše piješ? Viljamovka. Viljamovku, a? Dobra, dobra. Jesi probao ovu Bibliju? Bibliju? Kakva jabuka, jel? Mora se prekrstiš prema što popiješ. Jel, probat ćemo. Jesi prvi put ovde? Jesam prvi put. Ajde, kako bi pozvao ljude da dođu na sledeću rakijadu? Privuci ih nekako nekom rečenicom. Za sreću. Za sreću? Za sreću. Tri puta ili koliko? Koliko može. Ajde, živjeli. Ajde, sreću. Ajmo. Stvarno da mi daš ludo. Domaćin, ovo je najbolja, ovo je kao i jabuka. I sa cimetom, inače, mora se vidi, samo se... Perke! Kola ti je? Naravno. Evo, ovo je sa nama, Živko Biblija, evo, bolje. Pozdravi samo ljude. Haj! Haj! Ovo nije greška, nego Goran... Grešak. Grešak. Ko je Goran? Pravim od voća. Evo ga Goran. Gde? Gokci! Gde go? Oće par reći malo. Do Gorana možeš jako teško da dođeš. Što? Goran je jedna ličnost. Evo, ona će da govorim jedan stup. Ajte malo detaljnije o ovim rakicama da upoznate ljudi, da ljudi znaju o čemu se radi ovde. Sve je prirodno, dobro. Znači radi čovek veoma čisto. Koje rake imate? Imamo razne vrste, znači Viljamovka, Dunja, Kajsija, šljiva, jabuka, sve po želji. A šta mislite o ovim rakijama, ovim fancy što se piju po današnjim kafanama, ove medovače od Lubenice? One su sjajne. Sjajne? Ja te obožavam. Stvarno? Sjajne su. Ne razumem, kažete domaća verzija, nema, postoji neka industrijska verzija rakije? Nažalost postoji, po nas u Beogradu. Ja se izvinjavam, ali vi onda niste iz dobre zemlje došli, ovde se pije samo domaća rakija. E, pa zato smo i došli. E, onda ste došli na pravo mesto, jer ovde je mesto gde se pije domaća rakija. E, pa to nam objasnite. To ne može da se objasni. Domaća rakija je stvar koja ne može da se objasni. Domaća rakija je što morate probate. Domaća rakija se ne može objašnjavati, ne možete pričati, mora da se proba, mora da se košta. To je jedan feeling, jedan štimung, miris i ukus koji vaš kolega upravno proba. Pa mi smo došli ovde da se malo alkoholno obrazujemo. Hvala vam puno na ovom testamentu. Drago mi je, živi bili. Sve živeli i sve najbolje. Ajde, ja ako još jednom nazdravim, unazad idem. Idemo. Futbaleri! Jeste futbaleri? Jesam. A? Šta trenirate? Futbal. Aha. Pa šta je ovo da vas trener vidi sad? Šta će vam reći? Ništa. A? I treba. Zna trener da ste ovde? Zna. Zna? Sigurno? 100%. Ako ne zna da stavite maske? Da. A? Zna. Koliko imate godina? 18. Opa, Đurđo, znači vi krećete od malih nogu. Naravno. Koju rakiju pijete? Šta je to? Neka fancy? Višnja. Ništa fancy. Pijete. Ti? Dunju! A gde je ostatak ekipe? A? Nisu ovde, nisu hteli doći. Morate, koje ekipa da dođete da popijete, isto kao kad igrate protiv nekoga, morate svih 11, razumeš? To je 21, koliko je? A, jevi ga. Ajde, živjeli, ljubim te, brate. Da Bog da dao govi Slobodnjaka i ti isto. E, ajde. Imamo ovde jedan štand koji tvrdi da je oštećen. Gde je takmičenje namešteno? A štand je poprično... Kako je namešteno ovo? Šta je bilo? Pa druže bre, ovo je... Pa gde ja... Pa dođi vamo sad je! Stani za ovoga, stani za ovoga da se vidi faca. Šta je bilo? Šta se desilo?
Ma ništa se nije desilo, prava voćna rakija, bre, probaj, pa ćeš da znaš šta se dešava. Koja gari? Koja gari, ma viljamovka, druže. Viljamovka, a šta je ova crvena, ova, ribizla? Ma to mu je malina, evo. Malina. Višnja, jebi ga. Debra, kakva doktori? Ne, malina, bre, ba, višnja, bre. Ovo je koktel od rakija, kako se zove koktel? Koktel ljubavi. Višnja, dunja, šnije. Ovo je koktel ljubavi. Ne, ovo je koktel u serijste.com. Aj. A, u ljaks. Ooo. srećno. Pa ne vozim ja, ne vozim ja ljudi. Nećeš daleko dogurat, brate. Ajde ja snijam tebe, ti mene. Aj, ja. Ajde. Kako si, dečko? Dobro, ti? Šta imaš da kažeš televiziju? I žene gledaju porniće, ti? Ne. Kaže se, dok je Švaba jeo prstima, mi Srbi u viješkom bocu. Jeste. Bravo. Realno. Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcija svih živih bića. Bravo, znaš neke stvari? Da. Koje su osnovni sastavi ćelije? Koje je sastav ćelije? Ćelije su granela, mitohondrija, golđev aparat, membrana. Atoma? Proton, neutron. I? Elektron. I spermatozoid. Nas dvojica smo tandem, mi se nadovezujemo. Neozbiljno, koliko si rakija popio? Pet. Samo pet? Samo pet. Majke mi. Pet flaša. A ti piješ neks, jebate. Pa moram bre, zbog reportaže. Pa nemoš tako, čovječ. Zbog reportaže. Oho, momak, samo sekund, jesti biće. Jesti biće. Jesti biće. Prolaz. Evo, stigli smo na štand gde je sve prodato još pre dva sata. Da li ova rakija dobila ime po nekom porno glumcu? Naravno. A? Naravno. Je li on i dalje živ ili je u njegovom slavu? On nikad neće umreti. Nikad neće umreti. Kao Bruce Lee isto. Od čega je ova rakija? Od Kajsije, brate. Od Kajsije? A što baš ovaj naziv? Pa zato što ljudi vole da gledaju bezobrazne filmove. Kako se, Jack the Cock? Pa da, tako je. Ne, zakasnili ste, bio je Honey Cock, ali to su devojke razgrobile. To je džepno izdanje za doktore, pecaroše, advokate, lovce i ostale. Za advokate? Da, da. Stavi to, ovo je hirurzi pred operaciju, jedna, da smiri ruku i onda može. Sad vam je jasno zašto je ovaj šand rasprodat još pred dva sata. Samo ću reći Jack. Jack the Cock! And Honey X. Jack the Cock! And Honey the Cock! Ajmo dalje. Hvala puno. E, pozdraki. Hvala, divni ste. Da Bog da prodali i štand. Konačno smo stigli do organizatora ovog festivala Mlade rakije, Saša Kopilović, Sale, je li tako? Tako je, možda. Uvijek neki Sale, znači ima šef Sale, ti si organizator Sale. Inače me zovu šef Sale, a? Reci mi, koji je festival po redu, kako je počelo? Ovo je 13. festival, preskočili smo prošlogodišnji. Inače bi trebao da bude 14. da, ali je 13. zbog sve opšte poznate situacije. Jeste, da. Dišemo, mirišemo i volimo. A da li dolaze ljudi sa juga, sa njihovim rakijima? Cela Srbija. Cela Srbija? Da. Imamo skroz dole Aleksinac, Kragujevac, Kruševac. Niste kao rivali, ono, jug protiv... Ne, volimo se. I volimo kad dođu ovde da pobede, jer mi odemo posle kod njih pa mi pobedimo. Ko je ove godine odnao pobedu? Isti pobednik je isti kao i pre dve godine. Koji? Pure Fruit. Kako? Pure Fruit. Pure... Pure Fruite. Čista tečnost, je li tako? Na srpskom da... Ne, čisto vođe. A fruit? Fruit. A fruit, okej, ja sam razumio fruit. Gde se nalazi dotični... Otišao je kuće. Otišao je kuće. Da, sledeće godine će dobiti zabranu. Došao, pobedio, otišao. Pa kako je zabranu? Pa kako kuće otišao? Pa zašto 300 km, pa moj problem da putuje. Aha, 300, odakle on? Pa dole negde Sremska Rača, nešto. Zapamtite, svake godine, druga subota u novembru. Druga subota u novembru? Da, nebitan je datum. Bitno je da je druga subota u novembru. Dobro, i zašto ljudi... Čekamo vas. Zašto ljudi trebaju da posete ovaj festival? Zato što sam ti rekao na početku. Molim te, reci ljudima, šta je toliko hitno? Ja hoću nešto da kažem. Dobro. A to je... Da, ljude moji dragi, želim svima da se provedu, molim vas, ne brinite. Nemojte da brinete dok Viktorija daje intervju. Ne, da, ali nemojte da brinete za sebe, ni za druge. Nemojte da brinete. Nemojte da brinete. Koga boli kurac za brigu. A gde je pečat? Koga boli gura za brigu,
Ja jedino što želim je da se vi svi zajedno sa mnom lepo provedemo ovde gde smo sad u ovom momentu. Mi se provodimo! Jesu ovo pijeni irvasi? Ne. Pa mi, otkud irvasi na rakijadi? Svega pomalo. Kako svega? A šta imate još tu? Irvase ima patuljke, patuljke, patuljci. Patuljci? Da, ima dekupaž. Je li ih je sedam ili više? Ima i sedam. Dobro, i šta još imate? Eto, bundevica svega. Bunde? Pa ja bih gledao, sam... Već sam pijan. Da, si šta vidiš. Aha. Čekaj bre, koji si bre ti bre, predstavi se? Ja sam ovde član skupa. Kog skupa? Ovog skupa. Je baš skupo ili nije baš skupo? Ili je jeftina? Ja, jako jeftina. Hvala što ste došli. Hvala. Dobro, šta je posla se održava, gde? Pa, hvala što sam došao. A to je efekat rakije posle sedme. Fičko, hoćemo da nazdravimo, ljubite brat. Ajmo. Ajde, si, ajde. Šta ti je bre? Ajde. Fičko bre, pa si mi se prolepšao. Šta ti je bre bolestiku bre? Dečko je, zaraz ti je narod. Pizi tamo, daj, daj mi lepše Fičko bre. I evo smo ovde u centru festivala, sa nama je čovjek koji je zadužen za otrežnjenje ljudi kao što sam ja. Šta ima sve na meniju? E, ima pljeskavice, slanine, kobasice i čvaraka, naravno. Čvaraka. Meni je lično pohovane krabe, pošto su ogromni čvarci. Jaki, to je idealni. Idealne veličine. Pa, u Beogradu nema ovoliki čvarci. Šta ti je, bre? Aj, pitaj, hoćeš da pitaš za... Naravno. Da. Ja se izvinjam. Samo jedno pitanje. Da li se najveći čvarak odavde uzima, nosi kući i onda on čvar kuća? Da, tako da. To je logično, jel da? To je logično i to je ispravno. I to je jedino ispravno. Da. Čvarci su fenomenalni, recite mi, neka specijalna tehnika, mi u Beogradu, nažalost, imamo neke kupovne, ovo je sve domaća varijanta. Kod nas su ovolici čvarci, da izvinite. Da li je čvarkuća, pošto je najveći... Ajde, da ću uzumati, u Ljutovo. Ujutru? U Ljutovo. A u Ljutovo? Da. U Ljutovo? Da, možete ujutru, onda je najbolje. Ujutru, samo od ranog jutra jedna rakija i jedan čvarak i čovjek je zdrav. Tako je, sve znate. Hvala vam, divni ste. A recite mi, ova kutlača je specijalno za čvarke ili se koristi... Je može za čorbu? Šta? Ova kutlača se koristi. Ne, ovo je samo za čvarke. Samo za čvarke. Čvar kutlača. Čvar kutlača. Čvar kutlača. Evo, čuli ste ljude koji su zaduženi za prvu pomoć ovdje na festivalu. Jeste. Dakle, ukoliko malo preteramo sa rakijom, kao što je Fića odradio... uzmete čvarak 2-3 i sve je savršeno, blistavo i čisto. Ovde su čvarci, jasno. Ovde su čvarci kao u Beogradu Bečka šnicla. Pogledajte, molim vas. Pogledajte koliko je. Sumire ga. Evo, ili šta je? Šta je? Da, da. Panda! Panda! Mogu smo te volimo. Brat naš, šta ostane od čovjeka? Prosut ćemo te. More! Ja mislim... Da vidite šta se valja ovde u Ljutovu. Čisto da vidite šta se valja ovde u Ljutovu. Pogledajte samo ovo. Chimney cake sa nutelom i orahom, je li tako? Kirtiš kolač. Kako? Kirtiš. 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 Kirtiš kolač. Čuli ste sve. Chimney cake ili ti dimljak. Torta, na srpskom. Imamo od Nutella smuzeri, šta smo još uzeli? Nutella Orasi, Nutella Lešnik. Naravno, za nas sa Red TV-a, ovo je sve džabe, ukoliko platimo. Budite slatki kao ovde kolač, jedna od najboljih stvari zimi koja može da se jede. I to je to, uz rakiju. Neku bivšu. Izvolite, momci. Ako si ti pčelica Maja, poližeš mi jaja. Ja sam pčelica ko Maja, ko...
A Fiće nam je otišao na sekund, sad će da se vrati. Kapirate, pora, sad će. Ako niste znali, ovako se pakuje najnovije sada u doba korone. Molim te, moram, to. Da, da. Ovo je od maline. Dobre, domaća. Nego šta? Vidi venac. Mislim, dobar venac, ovo vidi ovo. Vidi venac. Vidi ovo. Aaaa, da se zna, da se zna. Ajme, ne, još jednu, još jednu, samo još jednu da popijemo. Ujebo te. A kada odu svi, mi ostađemo sami, samo ja i ti. I pogledi u tami, reci mi da znaš, reci mi da znaš, kaži ti da znaš. Nije blizu, da je gore da, a ponu se u njih.